Izvolite, gospodine šefe. Bio si na pijaci? Jesam. Vašoj ženi sam kupio sve što je potrebno za ručak. I našao sam božanstvenu teletinu. Hvala. Gospođici Julijani odneo sam buket belih ruža. Crvenih, idiote. Juče ste joj postali bele. Juče za juče, budalo. Oprostite, gospodine šefe, molim vas. Da li bi mogao da dobijem 10 dana odmora? Hteo bih da idem na more. Na more? Aha. Ti? Da. Pa ti more nikad nisi ni video. Tačno, gospodine šefe, ja čak ne znam ni da pliva. Pa ko još pliva u novembru, budalo? Ali na moru je sad 3 puta jeftinije. Jeftinije, jel? Iz Sicijašluka se nisi ni oženio. Nemaš ljubavnicu, prijatelja, nikoga. Čak i odelo nosiš bez kragne i revera, samo da bi uštedeo na štofu. Bedniče. Putuj odmah, da te više ne gledam. Pobogu, gospodine Golruža, more je još daleko. Skloni taj kofer gore na karoseriju. A to ni pošto. Tu je sva moja imovina. A šta, zar vi novac ne držite u banci? Bože, sačuvaj. U ovim prevrtljivim vremenima ja ništa ne rizikujem. Sve što imam nosim sa sobom. Mhm. Aha. Majko, joj. Šta bi? Puća zadnja guma. Pogledajte, gospodine Goluža.
Šta je sad? Šta je sad? Daj da ga uskopimo! Ne dam ga, ne dam ga! Ne dam ga! Daj da ga malo prikoljem. Ne dam ga. Malo samo. Ne dam ga. Daj. Ne dam ga, to je moj Cezar, to je moj Cezar. Sram vas bilo. Mučite poštena čoveka. Odguri! Čekaj samo Simeone da prođu izbori. Ja ću da ih sredim, majku im jebem. Ali zašto, gospodine gradonačelniče? Pa najlakše je vladati takvima. Braga. Pogledaj. Joj. Toto, kakve su ovo uvrede? Na vaš račun, gospodine gradonačelniče, strašno. Takva anonimna pisma dobijam sve češće. Ali ko bi to mogao biti, gospodine gradonačelniče? Svakog dana je sve lepše, a? Prijaju i crnina i samoće. A možda nas pravi budalama. Više od godine izigrao ucveljenu suprugu, a ovamo ko zna šta radi. Jel' tako, Mrco? Apsolima. Ista svinjarija, samo drugi rukopis. Mi je samo znati ko vam priređuje te gadosti. Ali, sam se vi meni, nemojte ljutiti, gospo. A sad idi, dušo, i prošetaj malo, ajde. I dobro oslušni šta ti varoški psi laju o meni. Idi i odmah se vrati. Kad će to jednom odsvirati do kraja? A mada znaju, odsvirali mi, nemoj se. A do krauče skapaćemo od osade. To nam je onako suđeno, majster Ljoc. Pa da, kad nas Bog stvori ovo tupe od svera. E, dosta! Napolje, idioto! Samo kada ložite drva! Da, mnogo je bolje, ali treba još vežbati. Još jedan put. Veselo. Gde si ti mala ceo dan? Dođe vam. Zaposlit ću te. Ovde kod mene kao sobaricu. Šta će ti sobarica kad si vazda prazan? Kupit ću ti najlepše haljine. Pravu bundu. Imaćeš sve. Bićeš veća dama od tvoje gazdarice, gospođe Anke. Hoću da pevam. Bi bi bolje te tvoje guzete. Ma, ništa ti ne brini, grlice moja mama. Ja sam častan čovjek. Čekaj. No. Dobro večer. Če? Izvolite. Imate li slobodnu sobu? Dragi gospodine, sve su sobe slobodne. Možete da birate s pogledom na groblje, na reku ili na prozore gospođe Anke.
Upišite se sami, molit ću lepo. Goluža. Uh-huh. A ostali podaci, gospodine Goluža? Šta će vam? Ništa. Zaista ništa. Izvolite. Imate li napolju prtljag? Nemam prtljag. A ne? Aha. Izvolite. Dozvolite mi da vam ponesem kišobran. O, ne, ne, hvala. A, molim, gospodine. Goluža. A kakav je to putnik namernik bez kofera, samo sa kišom radila? Pardon, a da on možda nije špijun. Ej. Gluposti, špijun kod nas. Koga mi uopšte zanimamo? A, profesore? Lupate koje šta? Ej. Sve jedno, moramo znati moram. Ko je i zašto je došao. Tako je. Moramo. Ja znam. Šta znaš? Govori. Došao je nekoga da ubije. Pa kad je tako, onda moramo odnazati policiju, brate. Policiju? Pa policiju svakako, nego. Policiju, koje šta. Stalno kukate kako kod nas nema ničeg uzbudljivog, da je dosadno. A kada se nešto desi, napunite gaće. Pardon, Simeone, ti ćeš odgovarati ako tvoj gost nekome učini zlo. Razume se, Foto. Ja ću kontrolisati ovu situaciju. Mačak, ja sam. Imam za tebe lepu vest. Danas je u hotelu oceo izvesni gospodin Goluža. Došao je da nekog ubije. Ha? Da ubije? Aha. Pa, njega je mačak sam Bog poslao. Samo prvo ne poče sa gradonačelnikom. Da vidiš samo što sam mu sad nakitila. Zar opet? Pisat ću mu sve dok ga ne strefi šlog. Samo oprezno, Maček. Ako nas otkrije, gotovo je s nama. Budalo. Pa on je nas već uništio. Ukinuo nam je pozorište. Ja sam imala ugled i novac i sve što hoću. Bila sam upravnica pozorišta i režiser. Ti dobar glumac. Nikad ja nisam bio dobar glumac. Sad nemam ništa. Ne brini, Maček, ne brini, smiri se. Imaćeš opet. Samo da onog glupana skinem sa vlasti. A za gradonačelnika dovedem Simeona. Hotelijer za gradonačelnika. Takav mi je i potreban ako hoću da se nagodim sa njime. Tako ćemo opet imati pozorište. Ako bude izabran. Biće. Zahvaljujući mome umeću svi mrzanog debelog prasca. A Simeonu raste cena. Razumeš? Razumem. Kurac ti šta razumeš? Kaži, šta laju o meni? Ništa. Kako? Ništa? Ništa. Sad pričaju samo o nekom... A? Gospodinu Goluži. Goluži. Goluži? Goluža. Goluža? Da. A kaže da je došao da ubije nekog. Goluža? Šteta što ne može sve da ih potamani. Čik, dimite ga to smete, dimite ga to smete. Bežite, čik. A zašto ih ne volite, gospod? Ubili su mi muža. A znaš li zašto? Zato što se nisam kurvala s njima. Molim. A, to ste vi, gospodine gradonačelniče. Dobar dan. Samo izvolite. Da? Ali molim vas, kakav ubica. To sam ja izmislio da se malo zabavim sa glupavim varošanima. Da. A i malo da im uteram strah pred izbore. Da.
Tako je, da. Zvali ste me, šefe. Odnesi mu u sobu u kajganu, kobasice, pivo. Onaj gore je strašno prožadljiv. To ti kažeš, ha? Sad je baš pojeo 4 porcije. To je naš jedini gost poslije toliko godina. A ti se buniš. Da pravi budalu od sebe. Čitaj, molim te, čitaj. Čitaj, hajdi, čitaj, mila moja. Zaklinjem te svojim grobom, pozvi gospodina Golužu i budi dobro prema njemu, on će me osvetiti tvoju dani. Petar? Pa šta mi, gospod, baš ste vi navikli na takve gadosti, a? Ali to je njegov rukopis. A? Čiji? Mog pokojnog muža. Nam dok trepneš najbolju varošku pičku. Ili u dogovoru s našom Ankom ubio tog njenog muža. Pa sad naplaćuje uslugu. Jel tako, mrco? Absoliman. Sedi si. Kuda ćeš posao? Ne mogu više sa vama, dosta mi je svega. Tatije. Jesi li opet pijan? Kako šta mi je? Sram vas bilo! Hitler posle Čekoslovačke koju je progutao i Poljske koju je pregazio preti celom svetu. Čovječanstvo je u opasnosti, na pomolu je kataklizma. A vi, ote nam pičku, ubila muža! Fuh!
Ne želim više ni da vas vidim. Smučili ste mi se zanavek. Razovemo Milenu, a? Čemu? Pa oni se sada prostiš i jebuckaju. Ma šta kažete? Dosadio vam veliki svet. Bože, a mi ovde zavidimo svima koji žive u velikim gradovima. Uvijek ljudi čeznu za onim što nemaju. Eto ja, na primjer. Zaokupljen velikim poslovima, okružen prijateljima. Putujući po svetu, toliko sam se zasjetio života da sam prosto ostavio sve i pobegao. Da, da, pobegao. U vašu čarobnu varošicu. Čarobnu? Ima čist vazduh, tišinu, divne patrijarhalne ljude. Otkako mi je muž umro, vi ste prvi muškarac čije mi prisustvo ne smeta. Milena Dušo, gospodin će ručati sa nama. O, ne, ne, hvala. Ja veoma malo jedem. Upravite nam društvo, gospodine. Izvinite me na čas. Odmah se vraćam. Idi u podrum i donesi najbolje vino, čuješ? Moram da idem. Vreme mi je. Ponašaj se lepo. Alo, je li to Beograd? Jeste li to vi, mnogo poštovani gospodine šefe? Ja sam Goluža, vaš knjigovođa. Ne pitajte, propao sam, uništen. Ako mi vi ne pošaljete novac, ni glavu neću izvući. Ali zašto, pobogu? Ja rekao gospođici Julijani da vam je... Šta? Ja vašoj ženi rekao da vam je Julijana ljubavnica. Šta? Ja pokušao da poljubim gospođicu Julijanu. O, Bože, Bože. Pa ja to ne bi nikad, verujte mi. Ma ne prekidajte, molim vas. Halo? Halo? Govori, bestidnice, šta si mu rekla? Ništa. Nije on čovek koji bi tek tako otišao. To je veliki gospodin, svetski čovek. Dakle, tri porcije sam ti dao. Još jednom uliću. Da? I sve na račun. Na račun. Šta hoćeš? Poznete li odavno, gospođo Anu? Niste nam odgovorili. Ostavite me na miru, molim vas. Kad nam odgovorite? Kažite nam, šta ste radili kod naše Anke, a? Gospođo Anka je poštena žena. A mi? Zar i mi nismo časni ljudi? Zašto izbegavate razgovor, gospodine? Zašto nam okrećete leđa, gospodine? Pardon, radi čega ste došli ovamo? Pa eto, gospoda, ja sam vašu divnu varošicu iznenada zavoleo. Još sam se rugate. Ali ja sam ovde sasvim slučajno. Putujući na more, ja sam se razboleo. E, da ste bolesti, ne biste pomazdan krkali ova masta i zabibere na jema. Vaša hrana je toliko dobra da mi mora porasti apetit. Pardon! Da, gospodine,
gospodine, da nije došao ovamo neko da ubije? Da. Ja da ubijem? Da, da. Zar ja ličim na čoveka koji bi digao ruku na nekog drugog? E, pa ruka se na nekog drugog i diže, gospodine. Izvinite, molim vas, čovjek može po neki put i na sebe. Zar ne? Pa, vi ste valjda odlučili da se ubijete, gospodine. Eh, Bože moj, nikad se ne zna. Zašto da ne? Što i da se ne ubijem? Zašto, gospodin? Zašto, čoveče, šta vam se desilo? Smrt je velika stvar. Soliman. Raz, dva. Ne pobegnem. Gotov sam. Čuli, a? Šta? On je Goluža došao ovdje da se ubije. Zar ovdje kod nas? Bolje mjesto za samoubistvo nije mogao naći. Oh, hvala Bogu, tu ste. Ne bojte se. Pre nego što odem, ja ću da platim sve svoje račune. Oh, pa valjda neću dozvoliti da platite boravak. U mom hotelu posle odluke koju ste doneli. Koje odluke? A vi mislite ono što sam kazao u restoranu? Aha. Pa ja sam to kazao onako, slučajno. A, znam. Sa mnom možete biti otvoreni. Kažite mi, hoćete li otići javno? Neću valjda pobeći. A što to vas toliko zanima? Kako? Pa to svakoga zanima. Svi smo nestrpljivi, uzbuđeni što ste odlučili da se ubijete. Nemojte me, molim vas, zasmijavati. Šta, zar vi to sumnjate? Onda dođite da se sami uverite, uvaženi gospodine. Sam. Šta je ovo? Ne bojte se, stanite. Ja sam našem gostu obećao da ćemo mu svi biti od srca na velikoj usluzi. I da ćemo učiniti sve da mu olakšamo posljednje dane u našoj gostoljubivoj varoši. Sve za to, čujete li, oni hoće da ja živim. To su glupaci, ne bojte im zameriti. A sada se, molim, povucite u restoran. O svemu ćete biti obavešteni na vreme. Aplauz za gospodina Golužu. Dođite. Od danas je sve ovo vaše. Odmarajte se. No, dođite, ne bojte se. No, dođite, ne bojte se. Zahtevajte, imat ćete sve što želite. Znači, ja sam sad vaš gost. Do kraja života. Lepo. Baš vam hvala, gospodine direktore. Vrlo ste ljubazni. A nemojte tako. Mi smo počastovani. Mi smo vama zahvalni što ste nas počastovali. Živjeli. Živjeli. Tu sam. Gde si ti do sad? On je odlučio. Šta? Da se ubije. Da se ubije? Ti si luda. Ti
si luda. Kunem se, gospo, svojim ušima sam čula. Pa ja to moram sprečiti. Moram. Koju boju želite, moliću lepo? Pa, sivu. Sivu? A, nema problema, molim vas. Sutra ćete imati odelo, gospodine. Da bome, sutra. Za popodne najviše volim belo. A za večer zna se crno. Znači tri. Tri, a, tri. Za sad je dovoljno, ali pazite. Molim vas, obratite pažnju na revere. Znam, bez revera, razumijem se. Da vam objasnim. Znam, bez revera, fantastično. Što zvolite, budimo samo da štricnem, da štricnem. To ćemo sutra. U redu sutra, u redu sutra. Gospodin Goluže, treba da večera. Ajde. Ruke, gospodin Goluže. Doviđenja, doviđenja. Prijatno, prijatno, gospodin Goluže. Dobro. Ovo što je to? Čekaj. Doviđenja. Molim. Aha, u sobi je. Kako, šta radi? Razmišlja, čoveče, razmišlja. Šta, naravno da ću vas obavestiti. Ja kontrolišem situaciju. Čula sam da gospodin Goluža fantastično gleda u dlan. Tako je, to je pravi čarobnjak. Predviđa budućnost, pogađa i tumač prošlost. Eto, vidite. Da, tačno je, sve pogađaš. Nažalost, on će moći da vas primi tek preko sutra. Ali molim vas, molim vas. Ne mogu ništa da učinim, svi termini su zauzeti, mnogo vas je. Ko vas Ajde vam. Dobro, pokušat ću za sutra. Samo oprezno, znate kakav mi je muž. Sve znam. Jajca moja, šta bi ja bez vas? Mogu li? Uđi. Hvala. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Svinjo. Molim? Dao si moj apartman tom šarlatanu. Oprostite, za ime Boga, oprostite. Morao sam, koristan je. Otkako je došao, hotel je prosto oživeo, veliki promet, ljudi troše novac, naprosto fantastično. A ja? Već ću ja da jebem, dok se taj glupak ne ubije. Uzdržite se, za ime Boga, molim vas. Shvatite situaciju, gospodine gradonačelniče. Ej, Simeone, Simeone. Ti si jedna kurva, ženo. Dosta je bilo tih glupih vrađbina. A nemojte tako. Gospodin Goluža predviđa budućnost. A i vaša supruga je, kao i svi mi, s pravom rado znala. Oh. A šta da kažem mom gradonačelniku, a? Si mi video na dlanu. Uspjeh, naravno, bogatstvo, slavu, moć, sreću u kući. Ti si genije, glupić. Pa on me jedino zbog toga i poslao. Jedino ga zanima da opet bude biran za gradonačelnika. Kaži mu, bit će izabran. Ajde, mače moje, igraj mi malo. Ajde. Gospod. Šta vam je toliko ostalo do njega? Rekao je da će doći, a tri dana evo ga nema. Idi, zovi ga. Ne vredi. Simeon, kao što znate, čak ni vama neće da da vezu. Gad pokvaren. Neće me spriječiti da gospodina vratim životu.
Fantastično. Naprosto čarobno. Da, dozvolite. Dobar dan. Dobar dan. Majstor Stevo, jesu li naša gotova? E, boga mi nisu. Kako nisu? Pa obećali ste nam za danas. Obećao. Ali znate kakva je navala? Svi hoće da budu obučeni po posljednjoj modi. Kao gospodin Goluža. U redu. Strpit ćemo se do sutra. Sutra. Dobar dan, komšija. Može li jedno odelo bez revera? Sutra, dođi sutra. Može ići, moj. Idem ja do Peričke. Brzo se vraćam. Brzo ću. Opet ima Rosela. Oprosti, mili. Morala sam da te vidim. Ti me zapostavljaš. A ja sam nameravala sve mužu da priznam. Mužu? Poluda da se još ime i ubiti. Zar ne bi bilo lepo da umreš zbog mene? Mili, uvek sam sanjala da neki muškarac zbog mene iskupi glavu. Hoćeš slavu fatalne žene, sram te bilo, Maruzelice. Tebe je strah? Neću neki rokonje da me ubije. Hoću sam, svojom voljom, od svoje ruke. Zapamti to i ne dolazi mi više. A sad ajde. Ajde. Braćo, moja Goluža je pravi gospodin. Pardon, čim je došao, ja sam znao da je izuzetna ličnost. Moja Maruselica kaže da je prorok. Iz dlana čita kao iz Evanđe. Izgleda da su nam sve žene sujeverne, a? Tako je. Ja sam čuo da se mnoge varoške gospe dogovaraju da ga već otrgnu od njegove namere. Pričate gluposti. Žene su tajanstvena i romantična bića, prinuđena da žive sa prostacima koji samo žderu, laju i na sve načine izbjegavaju da umru. Zašto bi onda te iste žene gospodina Golužu odvraćale od smrti? One mu se baš i dive što je prezreo život. Ja ne mogu i neću s tim da se pomirim. Čovjek kao što ste vi, da izgubi smisao za život. Pa to je prosto nezamislivo. Milena dušo, molim te, idi malo u kupovinu, molim te. Oprostite. Ništa. Ali znate, ljudski život je samo svetlucavo zrnce prašine unapred osuđeno da se ugasi u neizmernoj tmini ništavila. Ste vi mudri, gospodine. Eto, i zato onaj koji dobro do suštine prestaje da se nada i veruje. I traži izbavljenje od uvrede koje mu naneta njegovim rođenjem, da živeći ne možeš nikad biti siguran da ćeš dočekati sutrašnji dan. Svaki dan ako u njemu ima ljubav i lepote, može biti večnost. Čije ljubav i koje lepote? Hoće li gospodin ostati na večeri? Prebro sam od straha. Bežite, deco, bežite. Svuda sam vas tražio. Zašto ste sprečili gospođanku da stupi u kontakt sa mnom? Beži. Stalno ste bili zauzeti. Od danas sam uvijek slobodan za njom. O da, razumaj se. Molim razlaz. Molim prolaz za gospodina Golužu. Šta je ovo? Prihod. Pola vama, pola meni. Samo pazite. Nemojte slučajno gospođanki da tražite novac ako mi dođe. Neću, budite bez brige.
ali vam moram reći da je veoma bogata. Zaista? Mm-hmm. Pa šta s tim? Ona je nešto drugo, jasno? O, jasno, jasno. Toliki novac. Ostavite novac, novac da ga nosim na onaj svijet. Ostavite taj novac. Ostavite novac. A sad izvolite, prošetajte malo ispod mojih prozora. Ne razumem. Hoću da telefoniram. Pa izvolite, molim vas. A ne. Razgovor je poverljiv, važan. Ne smije niko da ga prisluškuje. Ja sam častan čovjek. Hoću da bude miran. Halo, Beograde! Gospodine šefe, jesi li to ti ili neko drugi? Ovamo gospodin Goluža. Pitaš me jesam li živ? Pa ja tek počinjem da živim, idiote jedan. Javljam ti se samo da ti kažem da sam te uvijek prezirao. Da sam ti pljuvao u kafu i da sam ti ženu tucu. Pa ti me više nikad nećeš vidjeti. Pa ja sam u centru sveta. Svi se okreću oko mene, cela jedna varošica. Najlepše žene. Ej, dajte jedan poljubac za idiota. Čuješ li, ej? Ovih dana me biraju za gradonačelnik. Da, da, bit ću i gradonačelnik. Čudiš se, jeli? Ako mi ne veruješ, poslušaj. Goluža. Jel mi sad ne veruješ, mizerio, ko sam ja? On je častan čovjek. Kaži da si me slagala. Kunem se da je istina. Pitajte Julku, Ikoniju, Maruselu. Zar on s tim prostakušama? Kako se samo usuđuješ? I mene hteo, ali se plaši da sam vam sve ispričala, zato ga i nema. Tebe? Da. Podlac. Podlac. Ali ja sam htjela sve da mu dam. Samo da ga spasem. Ne znam samo zašto ulažete toliki trud i novac u mene. Kako zašto, Bože moj? Pa i znači ste ih pobude, gospodine. Iz velikog poštovanja prema vašoj hrabrosti. Lažete, prevarantu! Sve što potrošite, stostruko vam se vraća. Ja sam lansirao mušku modu bez revera, a vama posao cveta. Tačno, gospodine. A zašto vama to smeta? Ne smeta mi, samo tražim procenat. Šta tražite? Procenat. Znači, novac vam je potreban i za onaj svet? Ko je šta? Novac me uopšte ne zanima. Samo ne dozvoljam nikome pa ni vama da me eksploatiše. Ako je tako, dobit ćete procenat. Ali kad se za moj izlog fotografišete u svim modelima koje sam vam poklonio. Napolje. Ali, vas, gospodine, pa sami ste predložili. Napolje! Ici jašluku i pohlepi za novcem, pokušavate da upravljate čak i moju smrt. Napolje! Šta se ovo dešava? A ko vas je pustio unutra? Gde je Simeon? Šta ovo treba da znači? Puštate bez ikakvog reda svakoga! Ostavite me na miru. Počeo je haos! Ja više ne vladam situacijom. Ja ništa ne znači. Izbacujete me kad telefonirate. Ne verujete mi. A usto sam i opljačkan. Ništa me više ne zanima. Ništa. Sondern wir schaffen uns unsere...
Ko je? Ja sam, Goluža. Gospođa ne želi da vas primi. Ali molim vas, zašto? Šta se desilo? Ništa se nije desilo. Jednostavno prepuštam vas tim varoškim prostakušama. Ali molim vas, da vam objasnim. Ostavite me na miru, zvaću policiju. Gospodine, šetao sam pa vidim da ste sami. Ali ja želim da budem sam. Ne podnosim ničije prisustvo, pa ni vaše. Ispričao bih vam sve o Anki. Imam i vaše fotografije. To me ne zanima. Pogledajte. Možda će vas zanimati. Pardon, ja sam samo majstor svog zanata. Zna li si me on za ovo? A on mi je omogućio da vas uslikam. Pokvarenjak. Pardon, gospodine, svinja. U stvari, preko ove bezazlene fotografije on želi da sruši gradonačelnika. Pazi ovo. Uvaženi gospodine Goluža, ne budite ludi, ne ubijajte se. Sa malo truda i veštine možete postati gradonačelnik jer vas narod obožava. Jel ti to ozbiljno? Na Simeona ne smemo više računati, zajebat će nas. Jeli, a kako to misliš da Goluža postane gradonačelnik? Sve će to narod da sredi. Narod. Narod. Samo mu treba dati pravu ideju. Namamiti ga i usmeriti. Tako da poveruje kako sam o svemu odlučuje. A gradonačelnik? Njega ćemo, mačak, stalno držati u strahu. Gradonačelniče svinjo, ako se odmah ne povučeš sa svoga položaja, cela varoš će doznati da se tvoja žena kurva sa gospodinom Golužom. Prorinca ti sudbinu, krvetino! Laž, laž, glupčiću, hoće da nas zavade! Veruj mi sve, laž! Laži, troljo! Evo ti! Zar pred izbore da mi ovo prirediš, a? Upropastit ćeš mi karijeru! Znaš koliko imam neprijatelja! Evo ti! Evo ti! Evo ti! Daj mi samo do položaja! Gade! Ja sam ti uvek bila odana i verna! Ceo život sam ti posvetila! Zakuni se! Zakuni se! Da je ovo bila laž! Kunem se! Sve ću pohapsiti te gadove! Majku im jebem, još danas! Lako, Lupčiću, pa ne možeš pohapsiti celu varoš. Mogu, mogu! Optužit ću i da su svi komunisti! Čekaj, čekaj, smiri se, prave, komuniste si već pohapsio. One na koje sumnjaš, pozovi na novogodišnji bal. Tačno. Edi karte, lako. Pouču karte. Biće za svakoga. A šta je ovo, ljudi? Nikada ulaznice nisu bila ovako skupe. Ovo je tačka. Kome je skupo, neka ne uzima. U ostalom imamo specijalni program. Je li to sigurno? Sigurno. A gde je Goluža? Ne brinite, priprema se. Vi ste zaljubljeni. Jesam. U koga? Pa zna se. U smrt. A, pa naravno. A pomoć? Da li vam je potrebna pomoć? Kakva pomoć, ne razumem. E, pa znate i sami, imam ovu britvicu. Oštra je, ruka mi je laka. Mislio sam, pošteno je, ljudski da vam se nađem na usluzi. Nećete ni osjetiti. Samo što bih pritisnuo, sve će biti gotovo. Znači, vi biste bili u stanju da me...
Pa bi, gospodine, bih. Recimo bih vas kratko i definitivno. A ako, Bože moj, poželite, mogu da vam ulevo od Grkena izvedem specijalni japanski cuk. I ne bi vam bilo muka? Priznaću vam pošteno. Često sam, prijući raznu gospodu, dolazi u iskušenje. Ponekad bi me to toliko opsedalo da bi mi od neke miline oči zamaglile, a ruka zadrtala. Zato što ne smem da ih fiknem! Odavno niste bili na groblju, gospod. Sutra ću, sutra ću. Zašto toliko patite, zaslužuje li on to? Ćuti, Levice. Da me onog dana nisi otrovala varoškim intrigama. Već bi ga privolela na život, a i sebi našla utehu. Ja sam vas... Sve sam vas slagala. Slagala? Sve sam vas slagala. Sve. Pa on mi to nikad neće oprostiti. Hoće, hoće. Tako sam ga uvredila. On je tako ponosan i u smrt zagledan. A, to je dobro. Poštovanje, gospođo. Ja sam za vas rezervisao jedan specijalan sto centralni za novogodišnju noć. Hvala, htjela sam samo da vidim gospodina. A, žao mi je, to je nemoguće. Gospodin je upravo utonuo u razmišljanje. I oprosti nam grehe naše. Spasi ga, Oče. Zapreti mu Bogom i kletvom Božjom. Koga da spasem, anđele moj? Njega. Gospodi pomiluj, grešnu dušu. Što si mi doveo ovog idiota? Pa kako sam mogao da ga sprečim? Dosta mi je svega. Znam da obsjede ljudi raznih ilegalnih partija. Zašto? Jer je ti već neko vrbovao od njih? Neko. Svi. I šta hoće od tebe? Svi isto. Traže da propagiram njihove ideje. Nude mi čak da budem i gradonačelnik. Gradonačelnik, sjajno. A za uzvrat traže pozorište, jel' tako? Otko znaš? Ja znam sve. E, ali mene narod hoće. Narod? Aha. Narod hoće da ispuniš svoje obećanje. E. I to večeras. U ponoć. Beži! Da si se odmah spakovao i nestao odavde. Zar vam je stalo da ja živim? Ja brinem o ljudskim dušama. Ali ima jedna svetica koja iskreno pati i strahuje za tvoj život. Anka. Ne spominji joj ime, grešniče. Ne kaljaj mog anđela. Inače ćeš od moje ruke da stradaš. Popi, pa ti si zaljubljen u nju. Prokleda si. Ona to ne sme. Ona to ne sme da sazna. Nikad. Ona je anđeo. Pope, čuvat ću tvoju tajnu. Pod uslovom da je kažeš da će čekati pred ponoć u restoranu. Jesi li zapamtio, Pope, pred ponoć? Sotono! U...
Šta je? Smiri se. Sve si divno isplanirala. Zato sam i očajna. Kako ne shvataš? Nijedna greška, a sve izmiče. Smiri se, smiri. Onaj ludak će da se javno ubije još noćas. A ona svinja od gradonačelnika ostaje u svojoj fotelji. To je strašno. Smiri se. Ne podnoši. Smiri se. A ovo? Ova fotografija. Aha. Ova fotografija. To je naša posljednja šansa. Je li on u sali? Sad će stići. Samo što nije. Pogledajte, naša gospođa gradonačelnikovi. Dokle će da rekamo? Sedite, molim. Vraćaj pare se na sunce, ti jebe blopo. Sigurno. Gospodine Goluža, gospodine Goluža, odavno želim da vam kažem da sam pronikao u vašu tajnu. Kako tajnu? Vi noćas odlazite u smrt iz divnog i častog protesta prema sramotnim i užasnim vremenima koja nailaze. Da, da, u pravu ste, profesor. Pre nego što napustite ovaj nesretni svet, ubijte i onu trojicu. Koju trojicu? Frizera, fotografa i onu glupo krojača Stevu. Zar vaše najbolje prijatelje? Oni su... zlikovci. Ljudski šljam. Pa što se onda družite s njima? Za gospodina Golužu. Molim vas tišinu. Muzika! Bilja te obožava narod. Da, sigurno. Uvek mi dođeš.
jedina, jedina na... Golubčiću, uzmi. A ti si za mene, galebo vle, poleti sa mnom, hvala ste. Pazi, Anka. Gospođo Anka, budite ljubi. Madura, skinula je čak i crninu kuru. Tera na minat. Izaziva nas kurva. Ma šta ždrakaš? Nikakva je, pogledaj dušo. Ima ravne tabane. Dame i gospodo, dragi gosti, za nekoliko trenutaka prisustvovat ćemo specijalnom programu ove naše najveselije noći. Podignimo čaše i pozdravimo našeg najdražeg gosta. Deset, devet, osam, sedam, šest, pet, četiri,
tri, dva... Šta bi? Gde ode? Opljačkao si vas na ranicu glavnog programa, a program pobjegao, a? Ali pustite me za ime Boga. Gospodin Goluža će se vratiti. Još mu peva i svira majku joj jebem. Da provalimo. Pardon, zato se odgovara. Kome? Pa gradonačelnik je svu policiju poslao na nagradnu odsustvo. Ako hoće da nas hapse, odmah će se vratiti, ne boj se. E, majku. Palme, tri tajne, tri sjene, raj naše nebo, naš dom. Čarobni lik drage žene, u srcu sačuvao sam svom.
u srcu sačuvao sam svom. Živjeli. Spremi se, Anđele. Ja moram da uzmem stvari. Šta će ti stvari? Idemo odmah. A ne, brzo ću ja. Srećna vam nova godina. Tebi, i vama, gospodine. Zašto meni, pa moji su dani odbrojeni? Dosta smo mi vas čekali. A zašto se vi petljate u moj život? Pardon, gospodine, od ovoga časa vaš život pripada nama. Pa da. Ali ja neću čovjeka da gonim u smrt. Ne seri, budalo. Mi samo tražimo da gospodin ispuni obećanje. Navio si i moga anđela. Pomiluj grešne duše i spasi, gospode. Pomiluj grešnu dušu, gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj grešnu dušu, spasi, gospode, raba tvojego. Pokoj duši raba tvojego i u dostojga carstva tvojego, gospode. Ah, Ibro. Je li vam to žao što će hotel opet opustiti? Kakav hotel i govna. Zavolio sam tog čovjeka. Hvataš, Ibro, on zbog časti odlazi u smrt.
znači? Ne muči nas više. Sad jebem ti sunce. Evo nas napušta čovek pravi, gordo odlazi u večnosti rad, a mi prezreni ljudski mravi slavimo njegov zemaljski kraj. Evo nas napušta čovek pravi, gordo odlazi u večnosti raj, a mi prezreni ljudski mravi slavimo njego zemaljski kraj. Evo nas na puta ove pravi, gordo odlazi u večnosti raj, a mi veličanstveno slavimo njego.